Kupila sam trešnje, a kada kupujete trešnje, vodite računa da kupujete zdrave i neoštećene plodove. A sada idemo da ih operemo i očistimo od peteljki. Trešnje sam oprala, a ovde sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada punimo tegle sa trešnjama. Napunila sam jednu teglu i tako ću napuniti i drugu. Napunila sam tegle sa trešnjama i sada će mi trebati proključala voda. Voda je proključala i sipat ću je u tegle. Kada nalivate vodu, treba da prekrije trešnje i sada ću staviti poklopce i ostaviti ovako da odstoje 10 minuta. Tegle su odstojale 15 minuta, skinut ću poklopce, stavit ću ovaj poklopac sa rupicama da mogu lakše da iscedim vodu, zavrnut ću na teglu i sipati u šerpu. Tako ću odraditi i drugu teglu. Zatim ću dodati jednu kašiku limuntusa. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet, promešat ću i sačekati da voda proključa. Voda je proključala i sklanjam je sa šporeta. I sada ćemo napuniti tegle. I tegle ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!